Poštovanje, hvala što ste odvojili vreme za Puls Srbije. Hvala vama na pozivu. Drago mi je što ste me pozvali da se obratim na ovaj način, da čuju malo više ljudi. Želim da se zahvalim svim gledaocima televizije vama na pozivu. Zahvaljujemo vama, ne samo na tome što ste se uključili u naš program, već na tom jednom humanom činu koji nas eto podsjeća na to koliko zapravo treba da imamo srca i da ne skrećemo pogled od onoga što je ispred nas, a vi nikako niste mogli ni da to preskočite, jer je nesrećna životinja bila upravo na šinama ispred voza kojim ste upravljali. Kako ste uopšte primetili psa na šinama? Ovako, to se desilo pre malo više od 7 dana. Upravljao sam vozom iz pravca Dimitrovgrada ka Nišu. Sa mnom je bila koleginica Jovana Stojanović i pri samom izlazu iz stanice Bele Palanke videli smo nešto da je u koloseku. Uočila je Jovana i upozorila me da to može da bude dete, životinja, bilo šta. S tim upotrebili smo kočnik, usporili voz i nastavili kretanje kako bi se približili samom licu mesta. Na nekih stotinak metara videli smo da je u pitanju pas, tu su bila dva pasa, jedan koji je, kad sam ja krenuo da sviram, lokomotivom pobegao, a drugi koji je ostao u koloseku i koji se nije maltene pomerao. Kada smo prišli na neku dovoljnu udaljenost, ja sam zaustavio lokomotivu, to je bilo otprilike nekih metar do dva. Videli smo da pas nešto jede u koloseku, nešto mu je bilo ostavljeno od hrane. U pitanju mislim da je bila neka koža od neke životinje i onda mislili smo da će da se skloni. Ja sam opet upotrebio sirenu, pas se uplašio i krenuo da pobegne i u tom trenutku smo videli taj užas, pas je bio vezan za šinu. Jovana je odreagovala, htela je da siđe da oslobodi tog psa, ali ja sam rekao da ne bi smela da napusti lokomotivu, da je pas ne ujede. U tom trenutku smo uočili dva lica koja su bila u blizini koloseka i ona se obratila njima, pitala da li znaju ko je vezao psa. Konkretno jedno od tih dvoje lica starije je reklo da ništa ne zna, da nije video ništa na pruzi. Kad sam ja prišao i upozorio to drugo lice mlađe da ću da pozovem policiju, ono je došlo i otkačilo psa, malo se više potrudilo zato što je verovatno pas od straha zategao taj lanac i nije mogao lako da se oslobodi. Kad je oslobodio psa, ja sam nastavio vožnju zato što po propisima ne smem da se zadržavam na otvorenoj pruzi bez obaveštavanja i tako se to desilo. Ne znam stvarno šta se desilo dalje sa psom. Žao mi je ako se nešto desilo, drago mi je ako je dalje živ. Vi ste svakako spasili psa i mnogima dali primer kako treba da brinu o životinjama, jer očigledno postoje ljudi koji su spremni na ovakve, kako ste vi rekli, užasne stvari i niste uspeli da saznate više o tome ko je uopšte bio spreman da veže psa na taj način, ali ste se vi našli kao pravi spasilac i sigurno, evo, možemo da pošaljemo naravno tu istu poruku i vašoj koleginici, naišle samo na komplimente nakon što ste ovo prepričali drugi. Vi sami imate dva psa, jednog ste našli ranije, takođe pored pruge i udomili, dakle to vam je svojstveno i pokazuje koliko volite životinje. Da, naravno. Pored ovog incidenta, pre nešto više od godinu dana, zaustavili smo se u stanicu Dolac i dok smo čekali ukrštanje voza, otišli smo do otpravnice da se informišemo o vozu i tu videli malog psa koji je bio veličine šake. Tada sam ja odlučio, pošto je sama otpravnica rekla da nema uslova, živi u stanu, ima već psa, nema uslova da ga čuva, ja sam se zauzeo za njega. Dogovorio se sa Jovanom, jako imamo već jedno psa i mi stanovali smo u stvari u stanu. Taj pas da nije spašen verovatno ne bi bio živ. Danas je veliki, porasto, pametan, sluša. Vidi
vidimo, pošto pretpostavljam da je pored vas po pogledu, zaključujem. Jeste, jeste. Ajde kući. Da nam pozdraviš malo dođe u kadar. Ajde kući, njao, malo. Da li hoće da se slika? Ajde kući, da izađemo u javnost. Eto, izašli ste zajedno u javnost i zajedno namažete. Vidi se ta ljubav prema životinjama upravo i kroz priču, evo i vaš pogled prema psu, vašem verovatno sada dobrom prijatelju. Možemo samo da eto, apelujemo da ukoliko bilo ko čuje za sličan primer takvog agresivnog ophođenja prema životinjama, bilo kakvog fizičkog zlostavljanja, maltretiranja, da to prijavi, ukaže na taj problem. Vi niste saznali, verujem da biste nam rekli ko su zaista ljudi koji su to učinili psu iz priča od maločas ili možda imate neke informacije? Tada kad se taj desio incident, ja sam obavestio policiju, dobio sam nekoliko poziva, dobio sam informaciju da je pokrenut postupak kod istražnog sudije i da će da utvrde šta se desilo. Kasnije nisam nikakvu informaciju dobio. Stvarno mi je žao što nemam nikakvu informaciju. Nadam se da je pas dobro. Čak sam dobio i pozive od pojedinih osoba iz Facebook grupe da se njima desilo da im je nestao pas i da velika verovatnoća postoji da je to taj pas. Ja sam im poslao sliku. Ono što sam mogu uputio sam ih gde se nalazi. I stvarno ne znam šta se dalje dešavalo sa psom. Inače, želim da apelujem na sve ljude, uključite se u humanitarne akcije, pokušajte da spasite što više životinja. Takvo je vreme, ljudi su različiti. Žao mi je što se to dešava, to oslikava trenutno moralne vrednosti. Stvarno ne znam šta da kada kažem, žao mi što se to dešava. Da zaustavite i da pomognete, možemo svi i dok šetamo i primetimo upravo bilo koju pomoć da je potrebna nekoj životinji na ulici, toliko možemo da uradimo da se potrudimo oko iste. Tako da mnogo vam hvala što ste govorili iskreno za našu emisiju, što ste nam pokazali svog vernog prijatelja i nadam se da ćemo eto, saznati i neke informacije u vezi sa ovom pričom, sa zapravo mogu da kažem zlostavljačima, sa ljudima koji su bili spremni da upravo urade jednom psu ono što ste nam vi opisali. Mnogo hvala na odvojenom vremenu i na ovim lepim porukama. Hvala takođe vama. Ostajemo da gledamo Uskurir TV. Hvala vam puno na poslu. Drago nam je zbog toga. Ostanite vi uz nas.